Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, nećete, verujete, ja sinoć pravila palačinke za večer i preostalo. Neko mi ostavio u komentarima, zveš posao, ja pravim palačinke 3 sata, oni ih pojedu za 3 minuta. Šta ćete s palačinkama, je tako. Ali, gdje piše da jelo koje se napravi sa palačinkama mora da bude slatko? Ne piše nigdje. Te ajmo mi danas lepo da napravimo nešto mnogo dobro, slano, od palačinaka. E sad, sve zavisi koliko vas ima, ja ovdje imam mali plehčić, pa ćemo da vidimo koliko će nam stane. Odvojila sam ovdje, preostalo mi je 7-8 komada, ne znam nije koliko ima. I šta radimo, ovdje ima celih 250 grama mlevenog mesa i koje je preprženo sa ono malo luka i ima malo žive slanine, one što ima da se kupi, pa sam ja to prepržila. Ovdje ima nepunih 100 grama suhomesnatog, bilo čega, čak i ne mora. Pre nego što počnete bilo šta, napravite malo bešamela, onda primećujete da je ovaj bešamel baš redak, takav nam treba. I uzmite, može ne mora, malo nekog sira koji se topi. Šta ćemo da radimo? Podmažite pleh i pospite ga prezmama. Uključimo rernu na 180 stepeni, nek se greje. I šta radimo? Uzmemo lepo hrašticom, prvo premažemo samu palačinku nekom palakom. Bilo kojom, ne mora to biti neka prestižna, najobičnija pavlaka, evo ga, premažena palačinku, pa tako premazanu stavimo sasvim malo sira, ne mora, nije obavezno, i onda preko toga stavimo ovo izlistano meso sa ovim lukom, šunkom i slaninom. Vidite da to zaista količinski nije mnogo. I umjesto da je pakujete u rolnu, ovako na unutra, pa ovako jednu rolnicu. Evo ovako. I upleh. Evo ga. I prva gotova. Dakle, premažemo samu palačinku nečim. Pavlakom, bešamelom, bilo čim da je slan, može čak i ona neutralna pavlaka za kuvanje, čak i to može, ja onako, ne znam, nekako preferiram pavlaku, ne znam zašto, i kažem, preko toga opet malo sira, ovako, i malo ovog našeg mesa, vidite da to količinski zaista nije mnogo, jako malo, jer je dosta jako. Evo ga. I, znači, pakovanje upakujete sa strane, kao unutra, i samo je upakujete u rolnicu. Evo ga. I tako sve dok imate materijal, jel? Evo. Pa ćemo onda da idemo dalje. I evo, društvo, kad smo ih sve upakovali, evo vidite, meni je stalo 7 komada, uzet ćemo ovaj naš bešamel. Nisam trebala baš da vas davim, svi mi znamo da napravimo bešamel, nije to nikakva nauka. Samo što ja ovog puta nisam stavila začin, nego samo sol, da bi mi ostao ovako beo. Ništa, samo ćemo ovako premažemo svaku ovu našu palačinku. Kažem, to količinski zaista nije mnogo. Evo vidite. I kad ih premažemo sa bešamelom, ostatak sira koji nam je ostao ćemo pospemo po bešamelu i u zagrijanu rernu nekih 15-20 minuta. To je to. Obrok prste da pojedete, u principu, naravno, ukoliko pravite specijalno zbog ovoga palačinke, trajeće. Naravno da će da traje, za Boga miloga, to su palačinke koje nestaju
u roku od odmaha, a treba 100 godina da se naprave. Ali ako vam preostane ovako kao meni što je preostalo, za divno čudo, ne znam kako se to desilo, onda priprema zaista traje jako kratko. Evo ga. Jer samo malo ovako sira gore. Sve u svemu, ja ne znam da li ovdje ima i 150 grama sira. Kad se sve presabere i sve preračuna, evo ga. Ponavljam, košlavo tralala, u zagrijanu rernu, nekih 180 stepeni, 15-20 minuta, pa ćemo da vidimo što smo dobili. I evo ga, društvo, nakon nekih 15-20 minuta u rerni, evo što smo dobili, ja sam već izvadila. Primetili ste da sam pleh u kom sam pravila, prvo sam ga namazala margarinom, a onda posula preznova. Iz tog razloga sam jako lako izvadila ove palačinke, uopšte se nisu slepile. I evo sad ćemo ovako na tanjirić samo da vidimo kako to izgleda. Sam presek. Ovako je jedna bezoblična masa, priznat ćete. Ali, zato kad uzmemo ovako presečemo, tako, ovaj sir gore se skroz istopio sa bešamelom i sad ću ja to probam da okrenem ovako da vi steknete takav utisak kako to izgleda u sredini. Znači u principu nema što mnogo ni da se vidi, meso i to je to. Pa društvo, u principu je ovo zaista jedan onako zaista jak obrok. Ne znam, i pre ovo kad sam pravila otprilike po osobi ove dve sasvim dovoljno. Uz neku sezonsku salatu, neko povrće, idealan obrok, iako je toplo, zaista zasiti, a nije jako, bez obzira i na meso dinstano sa lukom i slaninom, nije mnogo jako, da zbog tog bešamela, zbog sira ne znam, ali zaista nije jako. Bilo kako bilo, to bi bilo to što se tiče današnje pripreme, pa ako vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate gore ono zvonce, pa kliknite da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Prijatno!